U subotu, 22. oktobra, u okviru Bemusa, na velikoj sceni Madlenijanuma zakazana je premijera nacionalne opere Suton. O operi ovog jutra govore dirigent Vesna Šovc, sopran Dušica Bijelić i tenor Nenad Čiča. Vesna, nećete mi zameriti što ćemo, pre nego što prokomentarišemo premijeru ove opere, kratko spomenuti Suzanu Šuvaković-Savić, koja je preminula juče. Vaša koleginica s kojom ste radili i po čemu ćete je pamtiti? Suzana Šuvaković-Savić, moja koleginica, moja dobra drugarica, saradnica dugogodišnja. Pamtit ćemo je po prelepoj boji glasa, po divnim ulogama, po tome kakva je bila glumica na sceni. Ja znam koliko je njoj uvek bilo stalo da... Uvek me pitala kakva sam bila glumica, ali svi znamo koliko lepo pevala. I pamtit ćemo je po izvanredno lepoti. Ona je pre svega bila jedna prelepa žena. Sa njom sam radila u Teatru Madlenijanum jednu monooperu, Dnevnik Ane Frank, gde ona bila jedini lik, znači Ana Frank. I sećam se sa kojom posvećenošću i u jednom vrlo kratkom vremenskom roku smo nas dve tu ulogu radile, pre svega ona, naravno. Veliki, vrhunski profesionalac, zaista. Nedostajeće nam mnogo. Ne zaboravimo da je bila prvakinja Beogradske opere, da je toliko često gostovala u inostranstvu. I svake godine je negde pred Novu godinu organizovala jedan koncert koji je već postao i tradicionalan. Nekad je bio u sali Doma vojske, u Sava centru, i to smo takođe radili zajedno sa solistima, operskim pevačima, glumcima. Ona je sve to brižljivo planirala. I zbog mnogo razloga će nedostajati. Da. I uopšte, razgovor o operi, o premijeri opere Suton je negde ostao ovih dana, možda ostaće zapravo ovih dana u drugom planu, potpuno opravdano, ali hajde da malo se bavimo i tom temom. Red je. Opera je posle skoro 6 decenija, odnosno i više od 62 godine, čini mi se, u svom kompletnom